Ja vas zakačiću ovde. I ćao drugari, dobrodošli svi u moj novi video. I evo me u Vrnjačkoj banji i odlučila sam da vam snimam vlog. Biću ovde 3-4 dana i posle toga idem na Zlatibor, doći će i tetka i teča i Jakica. Tako da pišite obavezno u komentarima da li želite da vam snimam i tamo. Sad idem da vam pokažem, čuje se moja pe... Moja pesma, ne znam ko je pustio, uglavnom čujete, ne znam da li čujete, ja čujem. Moja pozdrav za vas koji ste pustili pesmu. Tako da idem sada da vam pokažem gde sam smeštena, posle toga idemo na šetalište, idemo s ljubavi da vam kažem za koga će zakačen katanac, ali zato morate da ostanete do kraja ovog videa sa mnom. Tako da, idemo! I evo, čekajte da skinem masku, sada ću da vam pokažem apartman kao što sam obećala. Idemo! Evo ovde već vidite dva kofera, torbe i naravno to nije sve, tamo imamo još. Bukvalno poljali smo celu kuću, ali dobro. Ovde je spavaća soba, tu je krevet. Vidite, ovde će mi biti baš super za sređivanje, možda i za neko crtanje, ukoliko bude imalo vremena. I tako, ovde imamo neke papire, nepotrebno, ali idemo sada ovamo dalje. Standardno, tu ćemo da spakujemo stvari, a idemo sada ovamo. Evo idemo, da samo ja skinem masku, dnevni boravak, evo vidite ovdje ima još torba, ovdje je baš iskreno prelepo. I evo vidite ovdje je garnitura za sedanje, tu je i stočić, onako baš je lepo, a ovdje je pogled na bazen, sad ću da vam pokažem, pogledajte. Stvarno je prelepo, ima tamo i spa centar, naravno sve ću da vam pokažem. Tu je i reka, a malo gore je i... most, to jest most sa katancima, to jest most ljubavi. Jedno čekamo da idemo tamo, a sad idem malo da odmorim i naravno javljam vam se kada budem krenula u šetnju. I evo da vam se javim malo, neću da vam snimam puno ovde, postao bi idem na večeru i odmah na šetalište, svakako javljam vam se kasnije. Spremila sam se za šetnicu, idem prvo da večeram i onda se vidimo! I evo me ljudi u liftu, vidite kako mi je lepa maskica, ne znam za vas, ali ja obožavam da se slikam u liftu. Ljudi, pogledajte ime, molim vas, znači... Ona se uplavila sve ovdje. Neću tamo! Demolirat će sve ovdje. Ajmo mi napolje, na? Ajmo napolje. Ljudi, ona ne razumete koliko je ona nemoguće ukala. Znači, žao mi je što nisam bavio da vam snimim. Ona tako mi je izblavirala, sad idemo u šetnju. Mi ću vam tu sve, tako da vidimo se. Kao što vidite na trotinetu sam, ovdje je prevelika gužva, ali kao što sam vam obećala sa početka videa, idemo sada da kupimo katanac i da ga zakačimo na mostu ljubavi. Tako da ostanite sa mnom do kraja ovog videa da vidite za koga je taj katanac. Vidite koliko je gužva tamo, idem sada kod ove fontanice da se slikam. Otišla da se slikam kod ove fontane, ali više sam se slikala sa vama nego što sam uspjela neku sliku samo s sebi da napravim. Uglavnom gledala sam gdje mogu ovdje da kupim katanac i našla sam, evo ovdje mi jedan kiosk. Idem sada da kupim, iskreno malo me je blam, ali dobro, idem i pokazat ću vam sve. Vidite, tu su katanci, imaju ovi obični i ovi malo u boji, vidite ovi plavi. Iskreno ne znam koji tu zem, verovatno ću ovaj, ali samo vidim ko radi ovdje da me usluži. Ipak ću uzim ovaj plavi, nekako mi najlepši mi je. Ljudi, žena koja radi ovdje mi je dala marker i ja se trebam da napišem, ali ja ne znam, ja ću sada da napišem i pokazat ću vam tamo kada budem stigla šta sam napisala.
Završila sam. Idemo sada da do mosta ljubavi. To se videlo. Izreći ću to. Uglavnom, morala sam ovdje da stanem da vam pokazam ovaj DVD. Inače, ja sam ovdje obožavala da se vozim kad sam bila mala. I želim da sutra da osmislim neki challenge sa cool tatom. Tako da gledajte uskoro jedan jako zanimljiv challenge. Pogrešila most, ali imam vrlo malo katanaca, tako da idem da nađem onaj most ljubavi na kom ima milion katanaca i da to zakatim svojim. Ljudi moji, ja nisam napisala datum. Baš mi je krivo, ali da. Ovo je pravi most ljubavi i ovdje kada zakačim, vi nećete moći da pronađete moj katanac, uglavnom ukoliko budete želeli znati kako izgleda. I ako ste da pronađete, svaka vam čast. E sad da ga zakačim. Ja vratila sam sve, napisala sam i datum. Ipak ne mogu da vam otkrijem šta sam napisala na katancu, ali kada ću vam da je sa desne strane, negdje će da bude tu u sredini, zakačit ću ga. Plave boje, ukoliko uspete da ga nađete, pročitati to što sam napisala. Tako da, sad ću da ga zakačim. Samo da skontam kako da ga otključam i izvadim ključić. Evo, ja sam otključena, ali nemoj da se to vidi što sam napisala. Otključala sam i inače, kao što verovatno svi već znate, običaj je da kada se katanac zakači, da se ključić baci u reku. Tako da to ću ja i sada da uradim, samo da nađem. Ovdje ću da zakačim katanac. I evo, zakačit ću ovdje. Evo ga. Nemoj samo to da snimaš. Tu je. I sad da bacim ključić. Imam tri ključića, bacit ću sva tri. I eto, gotovo. Tako da, nadam se da vam se svidio ovaj dan sa mnom. Kao što sam već rekla, ostaću ovdje jedno 3-4 dana i posle toga idem na Zlatibor sa tetkom, tečom i Jakicom. Naravno, i tamo ću da snimam vlog, a možda budem snimila i neki challenge sa tatom ukoliko on bude pristao. Već sam vam pokazala onaj DVD ili tako nešto što budem osmislila. Tako da, nadam se da se svidio ovaj video. Ukoliko vam se svidio, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa i obavezno me zavrtite na mom Instagram profilu i na TikToku, također se zovem Brkić Nađa i majice moja BF možete poručiti samo na sajtu www.brkićnađa.com. Volim vas sve, vidimo se, ćao!